Pa da, upravo si, ti si mnogo mator. Prosto, stani. Čuti! Dođi! Skoli se odatle, skoli se čuti! Da. Dobro večer, dragi prijatelji. Imam jednu veoma tužnu vest za vas. Dan 67. 10.05. Jutro. Čim su se probudili, ukućani su počeli sa ponavljanjem teksta. Ja kažem, šta piju ribe? Šta piju ribe? Ja. Aha, kažem, šta piju ribe? Ćeš me oterati. Jebote, znam celu predstavu na pamet, ne mogu da verujem, ja sam idiot. Ja mi da danas imamo predstavu. Majki, me će ispariti se u glavi. Bigi premijera da... Da li ti znaš da je znaš vaći tekst nama? Eto ja, i ja sam se presješavala i sam sad, eto, sad ste me si, vi ja, sjebali sad. Ja, neću da znam te upreći. Da znam je svoje uopšte. Kako ne znaš kad znaš i tuđe, kako ne znaš svoje? Prvo mi ide ovako. Jesi, da, neće, kudi kamo. Basta. Kako da ne budem nervozan, samo mi to objasni. Znači, sa glave bi iscedila kilogram i po masti sigurno, koliko mi je prljava. Nosim jedne gaće već 3 dana, 3 noći. Nemam me da 3 dana i 3 noći nosim već te gaće. Onda ide. Bože, dragi, što stvori ovakvog idiota, nemoj da gaš na Georginu, kako ti nije žao, ti je čerka u drugom stanju već 5 godina, ne daješ da rodi već 5. godinu. Da imaš dušu, pitala bih te radova da kreće na dušu. A da, da ne stiram povez, tako nešto, a ja... Sve sam još trebala, ja. A ja kažem, nema. Pokrali gost, bilo kožnom, u lijepom kožnom povezu. A moj, ne znam. Prave to se svidalo gostima i pokroli pravi sandale. Ne počinje bilo. E, onda me, ona što počinje. Ti kažeš da će da me sprviš, da se dedijaš u stvari, a ja kažem... Ko se boji Viletića? Ti. Ja se plaši. Sanja, ti si mene preluda. Šta sam? Preluda. Jesi oprala ruke? Hm? Jesi oprala ruke? Ne. Dirala sam sve na sebi, ispod pazuha i sve to, i onda sam krenula kao ove hrane. Što jedeš? Ha? Što jedeš? Ono od sinoć. Blago tebi. Se. Onda u drugom dijelu sam malo. Pa ti su ovdje dok je... Pojavljujem se, viš kako nema koncentracije. Znači tu, kad kažem marš napolje, i onda se pojavljujem kad sam se... Kad počinju trudovi. Kad počinju on, kad počinje serija o George, ali tako? Tišina ovo, aha, jeste.
tad ja ulazim, držim se bolno za stomak, ovo ono, on me izbacuje, ja marš, podelazim gorko jecajući, onda kad zvonim na vrate, izlazim očerupana sva, smlaćena, šamućena, kad sam se bacala s 12. Ti bi mogao, recimo, Stanislave mogao, recimo, sutra da je odvedeš do pijace, pa da je narod malo izbliza vidi. Dobro, to si malo izmiješao, ali može. Mogao Georginu da odvedeš do pijace. Da, ti bi Stanislave, mogao Georginu da odvedeš do pijace da je narod malo izbliza vidi. Ja tu kažem da moja ćerka nije vaša seljačka roba, ovo je opet moja Jelenče Radovan. Evo ovako. Ti gledaš seriju, ajmo sad taj deo. Ne tamo, ne tamo, George, ne tamo. Oni? Oni prilaze. Dolaze. Dolaze montažnom... Paralelnom montažom. Ne puštate. Ko? Savo. Pa ne, treba da me pusti, on pravi salatu, a da ruke nije oprao i tako te varijante. Ja u životu nisam salat napravio. Nešto ovdje se radi po kuhinji, Savo, izvini, ja stvarno, ja se ne znam lakšu. Ja još nisam ništa, ljuštio krompir jesam. Ti, eto, moguće, ne znam. A što ti sad ljutiš ako ti ja kažem? No, ne, ljutim se, samo kaštaš na ruku i možda će neko drugi jesam. Deset puta si ruke, se nakašljao na mene, samo bla, bla, bla. Ko se ljuti, aj maj. Jel ti ja izgledam kao neko ko se naljutio? Ne. E, to. Da, daj Maji sandvičinja. Molim? Vidi, liže prste, Majo. Ovako se napravila, pazi, ovako. Pa i nema ništa. Majo, mislim da treba se primiš. Mislim da ništa neće ostati od sandviča. Upravo se obrisala usta sa tim paškirom. Sa kojim mi svi brišemo ruke. No, to je moj peškar za ruke. Okej. Okay. Nisam znao da je tvoje, mi se svi ga koriste. Molim? Imamo više peškira u kući. Ne znam, ima vamo jedan i sad, ali ima još, šta ja znam. Dobro. Kakva mi je, kakva je razlika između ruku i lica ako su podjednako čisti doktor? Dobro, ništa. Da ne objasnim. A ti brišeš isto ruke sa onim peškirom plavim što svi brišemo prste i... A? Pa znaš ono je pravi u WC ako duša? Znaš da ima onaj plavi visi tamo? Visi peškir? Ne, desno, u kući unutra. Pored česme gde je ogledalo. Ti s tim brišeš? Ne, hoćete biti, pošto si rekla da je ista higijena između lice i ruku. Ja imam svoj posljednji. To ima i pešaj zajednički, ali nekaj brišu slobodno, ja imam svoj posljednji. Ja imam svoj posljednji. Ja sam joj izbrisao sa ovim peškirom što si ti upravo lice obrisala ruke malo pre, izvini. Jesi ih oprao? Pa koliko toliko? Koliko nisam toliko, baš nešto pa je onda to strašno. Ja stvarno ne mogu da biram ovde čime ću obrisati lice, jer vodu ako ostavim na licu, bojim se da će mi popucati. Prva stvar, druga stvar, toalet papira nema. U treću stvar, višak peškira nema. Nekad si mi bila majku. A to što se tebi sad diglo da me malo zajebavaš, pogrešio si, možeš samo napraviti kontrast. Pa ćemo se pođapati ovde. A ti si lice brisala toalet papira? Aha. Brisala si lice toalet papira? Pa ne, primer, jel? Šta, s čime bi još mogla da obrišem lice? Znači, brisala si. Našim krilima! Ja hoću, ali ne mogu! Nemoš nikad! Ukućani sa velikom pažnjom i zanimanjem gledaju VHS snimak kultne predstave Radovan III. Mene je kaljanje bilo čeg, znači bilo kome da si to rekla u ovoj kući, ne Edinu, i za Nikolu i za nju. Ja bih ti rekao, nemoj da kaljaš bilo čije lice ovde. Vi ne umijete normalno da pričate vas dvoje izgleda. Tako je to za mene izgledalo. Zato sam ja izreagovao možda na taj ljudi način. E pa šta je problem kod tebe? Sad čekaj, nisam ja god. Jesam ja završio? Jesam ja tebe pustio ti iz... E, evo, jedan primer. Pre nepuna 24 sata ležali smo ovde u krevetu. I ti si cijelo vreme o Aleksandri pričala bez veze. Dobro, ja sam pričala Aleksandri. I onda sam ti ja rekao, bilo bi ti bolje
da joj pružiš ruku i da se pomirite. Možda ispadnu ti najbolje drugarice, to se nikad ne zna. Iz najvećih svađa postoje najbolje drugarice. Ti si rekla, u redu, slušam starije, nikada do sad nisam slušala starije, prvi put joj čujem, to ću da napravim. Nije prošlo punih sat vremena. Ti si počela ponovo da neverovatne stvari pričaš o njoj. Ako sam možda objašnjavala šta mi se s njom desilo, da je 4 puta tekst pročitala i da nije dalje shvatila šta piše, ja ću to reći za nedelju dana. Da, ali zar ti ne primećuješ da ima tu mržnje, kako ti to kažeš? Nema mržnje. Ja tu osjećam... Znaš šta ti je najgore? Izvini, mogu da kažem. Izvoli. Najgore ti je kad je neko ravnodušan. Ja sam upravo ravnodušna prema toj Aleksandri. Ti uopšte nisi ravnodušna prema njoj. Jer neko ko je tako na taj način, o nekome se izražava. On uopšte nije ravnodušan. Ja jednostavno ne shvatam, razumeš? Hoće ti kažem kako ja to vidim. I dalje ne znam. Ja mislim da vas dve kada ste ušle, videli ste jedna drugu kao konkurenciju. Umjesto da budete drugovi, vi ste se plašili koja će prva da ispadne. Eto, to je moje mišljenje. Evo ovako, moje mišljenje... I da završimo priču, stvarno, mislim, ja ne vredi. Ne, ja ću... Pričamo nešto, ti toliko dugo pričaš da me glava zaboli. I ovde sam radi zabave. Radi kakve konkurencije sam. Radi kakve... Pa zašto ste se onda svađali? Zašto niste jednostavno... Samo! Mati se više sviđa nego ja. Eto ti odgovora. Ena mi se sviđa nego... Kako se zove? Saška. Ali Dragana mi bravo, se sviđa. Bravo, ali kad se meni neko ne sviđa. Da. Ja ne odim kod njega i kažem kučka, ološ i ne koristim takve reči. Šta ste se snuždili svi? Pa ne, mene jebejte kako stignete, uduži poprijeko. Kako to? Pa fino. Jedan dan Georgina, jedan kaca, sutra će vjerovatno biti Radovan. Ne, Gagi, pa mi smo još i uče rekli da ti budeš kadi. Pa ja sam rekla da neću. Još juče. Pa znam, ali ako svi mislimo da je to dobro, što ti to ne bi prihvatila? Dobro, vi mislite, ja ne mislim, eto. I se pita i niko god je za moje mišljenje. Ne, pa vi za Dragana, ne radi se o tome, radi se o tome da... Ovo apsolutno nije nikakva uloga, razumiješ? Dva izlaženja gore. Nikakva uloga nije. A tebi treba da imponuješ što mi želimo da ti imaš više i što mi mislimo da ti možeš to da uradiš. Tebi treba da imponuješ. Nema, boli me dupe za imponaciju. Kome će šta imponovati? Ne kažem ti to, nego ne trebaš da misliš da su neki drugi razlozi u pitanju. Ne, treba da imponuje to što ja ne mogu da izvedem to. Ma bitan koga bodeš. Nije, realno gledajući sad imamo i nju i tebe, to sve stoji, ne znam, evo odluči. Oni svi misle da ja ne mogu, a isto tako misle da ti možeš. Pa ti sad vidi koga treba više da imponuje, tebe ili mene. Pa šta sad menjate ako neće? Ako neće, neće, nek radi ono... Ništa, ajde onda da probamo, kad ćemo, sutra ujutru, kad bude generalna. Ja trebam sa drugi tekst na uč, drugo ulaženje, drugo sve. Gaga, ako ti toliko ne želiš, nemoj se moći. Evo, ajde, pokušat ćemo. Ljudi, da vidim mogu li ja, možda ja uopšte ne mogu. A što pravimo ako atmosferu? Možda ja uopšte ne mogu. Ali Gaga, nema potrebe za ovim, stvarno. Ali možda ja ne mogu, daj da probam. Šta ćemo ako ja ne budem mogla? Ne, Dragana, svesna si da možeš i možeš ti to samo ako se skontaš u mozgu i ništa više. E, pa treba se skontati. Ako nećeš da se skontaš, lepo kaži, nema veze, šta sad? Pa ajde da pokušam, mogu pokušati. A nije, ne možemo tako, ako nećeš, onda nećeš. Ljudi, samo treba bude atmosfera vesela, mi treba ovo da radimo sa uživanjem. Ovo je bre komedija, evo, satirica. Pa dobro, mogu pokušati jebenu katutu da odglumim. Jel mogu? Možeš. Pa daj, ajde, sam da skupimo pa da glumim. Ajde, Marko. Čekaj sekundu, molim. Sava, Sanja, Maja i Nikola se dosađaju u tajnoj bašti druge šanse. Totalno si licemeran. Što volim kafu ili šta? Ili što ti voliš kafu? Ne, ovako kao osobe. Hvala ti na komplimentu. Ako to za tebe kompliment, nema na čemu. I drugi put. Svaki osjećaj je kompliment. Da, drugoj osobi. Ne. Pozitivan ili negativan kompliment, ali kompliment. Kompliment je samo ona... Postoje pozitivni i negativni komplimenti, što je bio negativan kompliment. Ne, negativni komplimenti ne postoje. Izvini, Savo, ali to je... Za mene je ovo bio negativan kompliment. Šta? Ja sam zahvalio. Šta kažeš za tebe, je to bio? Negativan kompliment sa tvoje strane. Zato što si se direktno obratila meni. Da.
Jesam ti. Hvala ti, pa je. Mogu ti zahvalim ili ne mogu, šta je? Pa samo što ti zahvali, bez problema. Ja sam rekla, nema na čemu i drugi put. Ništa, super. Šta se uplašila, brate? Pa šta, neće ti uzeti valjda kafu? Nisam se ja uplašila, a to što je duvalo, to je Maja. To, ako si na to misli. Ne, ne, ne. A ja se nisam uplašila sa ovo. Ja sam samo rekla da, ono kao... Jesi gladna malo, a? Ako prljava ovde, tri dana ne radim ništa, sedim ko kreten, vrat me boli, leđa me bole, noge ne osjećam, u rukama nemam snage, gladna sam, znači, ide mi se u toalet, nema toalet papira, svašta nešto i ništa moguće, eto, mi nervira. Ja te potpuno razumem. Verujem da me, znači, razumem te. Sad je pitanje samo u glavi kako se skontaš. Nema veze, odraću ovo, znači, zbog ekipe, zbog vas i zbog sebe, ali zadnji put me ovde neko, znači, ovako mlati sa mnom. Kako hoćeš, kako je tebi lakše ovo? Ne. Mogu ja odklunkati, znači, nije problem. Ostali ukućeni su i dalje u dnevnoj sobi. Kako god vi odlučite. Ako mene pitate... Ajde ti reci. A niko me ne pita, dobro. Ti bi da Gaga ostane Georgina? Iz kojih razloga? Da ću se ja iznervirati ako budete se tako, razumeš, njakali, ono, durili. Mislim, ja se ne durim, ali šta ako se svi budu durali, durit ću se ja, razumeš, pa ovdje, da sjebemo totalno. Što bi ja bila debil, razumeš, sad sedim ovde, vi se dogovarate da ja to ne budem, ona neće da to bude, onda ja na kraju treba to da budem i da to radim sa uživanjem, mislim, jebe mi se iskreno. Boš mi se jebe. Jedan iđe otišao, drugi ostoji, jebem ga. Ovdje nikad ne može biti nešto kako treba da ga jebeš. Znači, evo, ja kažem, meni je sve jedno, to sam juče rekla, daco tebi, i sad ti opet kažem, daco, meni je sve jedno. Koja sada, niđe? Ja sam i onako na početku odmah htjela da budem šaptač. Ali budete li se i dalje ovako drkali, znači ono ću ja se... Nećemo se drkati, ljudi, sad ćemo pokušamo. Juče nismo videli predstavu i nismo tačno videli kome koja uloga najbolje pristaje. Ja se sećam se predstave, ali znaš kad sam je gledala, ima 10 godina, ne sećam samo nekog likova. Pa ja sam isto sve pomešala, znači pomešala sam likove, iako je na početku napisano koje lik mi još nisu obraćali pažnje. Kroz. Nema veze, znači ja sam rekla da se slažem šta god da vi odlučite. Ali ja ovde sedim, znači vi svi govorite kako Dragani bolje leži ta uloga. Dragana, ne znam da li izvodi besneg lista, otkud znam šta joj je, razumeš? I sad na kraju kada ona ne bude tela nešto, ja sad treba kao... Nije svi. Ne, sačekaj. Saška, nije ako ona ne bude htela, nego hoćemo da vidimo kako u njoj to stoji. Isto kao što sam juče probala Radovana. Samo da vidimo kako u njoj stoji Katica. Da, ona je probala Radovana, on je probao... Isto Radovana, isto. Znači, gledaš ovako, ako njoj ne stoji, ti si skroz dobro u tome, ja ti ozbiljno kažem. Sačekaj da ti kažem, nije u tome stvar, nego niko se nije oko ničega ne ljuti, razumiješ? Ja ne mogu da verujem da se sad tu stvara neka ljutnja i problem. Pa ne treba niko da se ljuti. Ja stvarno ne mogu da verujem. Pa ne treba. Pa ja to upravo i govorim. Znači, kažem ti, ako Dragana ne bude bila Katica, to neće biti razlog zato što ona, ne znam, ne bude ovo, ne bude ono, nego ako ne bude dobro, ako si ti u tome bolje, ti ćeš biti normalno Katica. Ali njoj se to ne radi. Samo probavam. Ali njoj se to ne radi. Razumeš? Ne radi. Ja sam u početku htjela da... Sada ti misliš da je meni rumenka legla juče? Pa to ti kažem da ne mogu da verujem, razumeš? Ja sam rekla da je meni rumenka ne leži lik nikako, jer ja nisam taj tip da tako. Ali sam je odglumila. Znači, šta god da odlučite, ja ću rado šaptati. Pratit ću tekst, pomagat ću oko toga šta treba tu, isto tako ako ne, znači kako glumimo, nismo mi glumci, znači ja sam odmah rekla da ja za to nisam, sad ako budem, kako ću, tako ću, razumeš, šta sad? Ovo svakako je ljudi, znači igra i zajebancije, ono, ne mogu da verujem da ste vi sad ovako svi jebate, gledate u to, razumeš? A misli da će ti biti lakše to da glumiš, nego ono, znaš, smi izdravac. To mi odlično pristajalo, ne morala ni glumiti. Sava, Maja i Nikola komentarišu ukućane. Ja sam provalio, ne treba meni 100 dana sad da provaljujem iznova. Provališ odmah s kim ne možeš, s kim možeš. Kliko bi mogao se promijeniti, to odmah sve vidiš i znaš. Znaš, jebote, da si napolje s kim ne bi ni kafu popio. To svako od nas zna. Da. Svako ga postavi pojedno osoba za svako. I mnogo me nerviraju, brate, one pričani tripovi. Svi smo dobri, svi se družimo.
Pa gde to postoji? Veliki brat je pozvao Daliborku u ispovedonicu. Radovan III je Marko, Rumenka je Ena, Georgina sam ja, Katica je Dragana, Stanislav je Edin, Jelenče je Ivan, Kelner je Jadranka i glas Vilotića biće Aleksandra. I ona je šaputač. Veliki brat prihvata odluku reditelja. Da li ste na nekim mestima bitno izmenili tekst? Ne, nismo. Samo bit će nekih spontanih ubacivanja na nekim mestima. Koga? Koga se ja plašim? Vilotića? Ja se plašim Vilotića. Ja da se njih plašim? Bando! Ruljo! Stoko! Osvetit ću moju Georginu, stoko seljačka! Nisam bio dobro, ne veze. Ne veze, ajde, idi samo sad. I onako je... Nisi se uživao. Potpuno je sve... Uživat ćeš se treći put, kad budemo ponavljali, nema veze. Samo furaj dalje. Ej, Radovane, Radovane. Sam si sebi najveći neprijatelj, Radovane. Šta ti je, Radovane, falilo u zavičaju? Bio si čovek, sad si jadan. Čemeran i upadljivo glup. Jesi. Veliki brat poziva Maju u ispovedonicu. Kao Evropa. Majo, kako bi opisala ovaj današnji dan i kako se osjećaš? Pa kako bi opisala? Pa ne znam kako da ga opišem. Pa dobro, dosadno nam je malo, nismo imali hrane, to je najveći problem bio. I, pa dobro, okej, šta sad? Znali smo šta nas očekuje. I malo smo pogrešili u startu što je Sava odabrao ovu taktiku. Tako da nas je to u stvari najviše izeznulo. Samo zbog toga, inače, pa dobro, okej, šta? Kada sam se poslednji put ovoliko ćutala? Ju, ne znam, ne sjećam se. A ovo strašno. Jedva čekam da izađem da pričam. I najbolje bi bilo da si od uvek lajao. Jer nisi i nema izgleda da budeš čovek. Psi, uličari su više poštovani nego ti. Kudi kamo? Samo te slušam kako me vređaš. Samo te slušam i pitam se, dokle će sunce njeno? Ne bi ti stala da sam ja nastavio još 10 godina. 16:37. Govori veliki brat. Veliki brat poziva Nikolu u ispovedaonicu. Idi ninđo, brate, idi ninđo. Nikola, u subotu, u 21:20, pošto je objavljeno da si dobio najviše glasova publike za izbacivanje iz kuće velikog brata, rekao si, što gledate ljudi, mogu i oni namjestiti nešto. Imaju pravo i oni da namjeste ko će da izađe. Potom si se obratio Eni, rečima. Što si se smorila? Jel zato što misliš da je namješteno? I ja donekle mislim da je namješteno. Veliki brat želi da zna šta si time mislio. Pa nisam mogao da verujem, osjećao sam ovo što se desilo da sam završio ovom u sobi. Nisam mogao da verujem da su gledalci glasali da ja ispadnem ovaj, od njih Petar. Koji su bili nominovani. Da li ti misliš da su glasovi gledalaca, odnosno rezultati glasanja za izbacivanje, namešteni? Ne mislim. Da mislim, ne bi se prijavio. Mislio sam da je sve okej.
Ali mi je bilo sumnjivo, zato što ne mogu da verujem da sam ja ispao pored ostalih 4 kandidata. Nikola, nominacije su bile najstvarnije moguće. I gledaoci su odlučili da ti napustiš kuću velikog brata. Ja ne mogu da verujem i ne. Zašto ne možeš da veruješ? Ne mogu zato što sam bio nominovan prije toga 5 puta i 5 puta sam ostao u kući i sad sam 6. put. Nelogično mi je da su ljudi tako brzo promijenili mišljenje. Ne ide mi u glavu jednostavno što ću ja. Možda bi prihvatio da sam izašao napolje, shvatio činjenično stanje u stvarnom svijetu i prihvatio bi. Ovako s ovim stanjem odavde nisam mogao da prihvatim. Da li misliš da si možda ti doprineo da se ta situacija, odnosno mišljenje ljudi o tebi, promeni? Ne, zbog čega. Možda jedino zbog onoga sukoba s Edinom. Ukoliko misliš da je veliki brat namešten, da li smatraš da treba da ostaneš u kući? Pa, da se smatrao da je veliki brat namješten, ne bi se prijavio na njega. Niti bi prošao sve one silne kastinke. Nego bi uopšte se ne bi ni pojavio ni na prvom, očekivajući da ćete da izaberete nove boga vi hoćete. Zašto onda sada misliš da je bilo šta namešteno? Pa mislio sam u tom trenutku, nisam mogao da povjerujem. Jednostavno tako je, nisam mogao da povjerujem. Da sam ja ispao od petoro njih. Tajni ukućani su u sobi druge šanse. Nemoj da budeš nervosna. Mani me dok se ne istušaram, ne jedem, ne popijem kafu, ne popušim 10 cigareta. Mani. Če dok se ono, ne nadoknadim. A šta je sa drugarstvom i to? What about friendship? Ne trebam previše. Vrasta jedinstva. Ti ako si moj drugar... Nemoj prstom na mene, nemoj prstom na mene! Ti ako si moj drugar, ti ćeš shvatiti u kakvom se ja stanju nalazim. Da nije drugo stanje. Ja, ovo je neko 2000-te. Nikola. 2000-to stanje. Nikola. I kao ona slika, znaš, on kao, izmini, bio sam ti sa mamom. Znaš, osim što izgledaš bledo, izgledaš normalno. Ali priznaj mi jedno, ne pada ti ni na kraj pameti da odustanemo od zadatka, je li tako? Pa, ja mislim da bi ja odustala kad bi znala da moram još par sati ovdje da džeđem. Pa možda moraš par sati još. Pa neću par sati da džeđem. Ali moraš da računaš sad da će biti to par sati. Pa, skorije vreme, s obzirom da razmišljam, protekla 2 sata, ako me je... Ma da nama niko nije rekao da će to večeras biti. Da. Rekli su 3 dana. Ovo je treći dan. Dobro, ali pazi. Ne, ovo je treći dan. Ovo može ladno se produži. Pa dobro, onda nek mi kažu, nek mi daju moje stvari, da se upristojim i ja odu kući. Ljudi, pa nisam ovdje došla na mučenje. Ne treba neko da me muče, ovo je zabava, show, jel' tako? Meni uopšte nije zabavno to što se meni vrti u glavi, iskročeno. Ali ti možda ideš do svojih granica. Gde su ti granice? A šta me interesuje gde su mi granice? Iskreno, mogu ja ovako 100 dana. Nije problem. Al, brale... Gladna si? Ne moram. Znaš šta? Ne moram. A evo ti pojedi ovaj sendvič. Mislim, podelite vas dve. 18.48. Aleksandra je tražila da razgovara sa velikim bratom. Da li se neko od ukućana žalio da mu je nešto nestalo? Pa, žalimo se stalno. Stalno nešto nestaje. Svašta je nestalo. Primetili smo odmah prvi dan, naravno, ovi nikotinski zavisnici, da je nestalo 2 kutije cigareta, nestao je majonez, nestao je načeti Millerom, Stalo je mlijeka, ne znam koliko, mislim 2 litre da su rekli. Danas smo primetili da nema šoljica za kafu. Četkice 3.
I za sad to je to. Da li si sigurna da su te stvari nestale? Palo mi je na pamet razlog zbog čega je to sve nestalo. To je ta Sabina, ovaj, misteriozni izlazak iz kuće. Ali ja nisam znala cene, tako da jutros kad je Daca ustala i kad mi je rekla da je istim stvarima razmišljala kao ja, pošto ja i ona noćima već ne spavamo zbog nesanice, po njenim proračunama kaže ona da je to otprilike tačno tih 750 dinara koji je bio njegov, znači, taj budžet, kako se ovaj kaže. I to tačno nema tako otprilike. Ti misliš da je Sava svoj budžet izneo sa sobom iz kuće? Pa, mi smo mislili da ste vi. A sad možda je i Sava, prvo smo sumnjali u Marka. Tako nagađamo. Svašta nam pada na pamet. Ne možemo da budemo sigurni, naravno, ali... sumnjamo. 18.56. Sanja želi da razgovara sa velikim bratom. Sanja? Molim. Želim si da razgovaraš sa velikim bratom. Interesuje me, hoće ovom doći uskoro kraj, a ako neće da ja idem. Ja smrdim, gać menjala 3 dana nisam, nisam jela danas, nisam pila danas, zato što nema unutra toalet papira. Znači, ako ovom neće kraj, uskorije vreme da ja idem. Ja ne mislim sebe da libim nije čega, nije meni neophodna kafa i ali... Prale, gaće menjala 3 dana nisam. Nisam se istuširala, nisam jela danas, nisam pila vode danas, nisam išla u WC danas, nisam ništa. Sanja. Molim. Vi ste sami odlučili kako će teći ovaj zadatak. Dobro, ali ovo je 3. dan, koliko ja znam. A mrak je već pao. Ako se vaša odluka nekad tu promenila, da mi znamo. To je da ja znam. Ja ću njima reći. Sanja, tvoja odluka je da li želiš da vam propadne zadatak ili ne. Mene interesuje da li se vaša odluka promenila. Ovo je 3. dan. Vi ste rekli 3 dana. Ovo je 3. dan. Ovo nije kraj 3. dana. Mrak je odavno pao. To ne znači da je kraj dana. Da li želiš još nešto da pitaš velikog brata? Nešto. Sada možeš da napustiš spovedonicu. 20.44. Veliki brat je pozvao Maju, Sanju, Nikolu i Savu u ispovedaonicu. Dragi ukućani, došlo je vreme da se svi zajedno vratite u kuću velikog brata kao regulatni ukućani. Vaš izlazak večeras ćete izvesti na sledeći način. Sava je zaražen opasnim virusom koji se lako širi. Postoji mogućnost da su svi ukućani zaraženi i zato ćete morati da ih stavite u karantin. Zbog toga se prekida šou velikog brata. U kući će ući 3 lica obučena u maskirnu zaštitu uniformu koja će da zavedu navodni karantin u kući velikog brata. Sve vreme će ukućani na plazmi gledati Savu koji će se obraćati ukućanima i izviniti im se na tome što ih je ugrozio. Jedan ukućanin će nositi aparaturu za prskanje kojom će dezinfikovati prostor. Drugi ukućanin će kontrolisati situaciju među ukućanima. A treći ukućanin će trakom za obeležavanje da ogradi prostor oko sofa u dnevnoj sobi gde će biti ukućani. Mi treba da se dogovorite ko će šta da radi. Ono što je takođe bitno je da sve vreme ćutite. Maji zadatak je da sa svojom spravom za prskanje da se kreće što dalje od ostalih ukućana kako bi bila poslednja otkrivena. Sava će sve vreme biti u ispovedaonici.
I kada ukućani uđu i dezinfikuju kuću velikog brata, od tog trenutka pa nadalje Sava će da ćuti. Kada se veliki brat obrati Savi i otkrije se postojanje tajnih ukućana i da je sve bilo igra, od tog trenutka počinje da teče vreme. Bitno je da znate da za svaki minut koji tajni ukućani ostanu u uniformama i bez otkrivanja njihovog identiteta kao nagradu će dobiti po jednu cigaretu. Poslednji tajni ukućanin koji bude otkriven mora biti Maja. Ukoliko Maja u tome uspe, ona će kao nagradu dobiti paklu cigareta. Sve cigarete kasnije možete da podelite sa ostalim ukućanima. Od trenutka otkrivanja vašeg identiteta vi prestajete da budete tajni ukućani i možete se preseliti u kuću velikog brata iz tajne bašte druge šanse. Maja, Sanja i Nikola će morati da se obuku i pripreme za izlazak. Mogu odmah da odu u ostav i da se obuku. Morate vrata između postave i ispovedonice i budite što više. Samo. Kada ti veliki brat da znak, ti ćeš se obratiti ukućanima. Oni će te gledati na plazmi. Beskreno ćeš se izvinjavati ukućanima što se sve ovo desilo i što sada se sve završava. Jer posle ovoga mi šou velikog brata neće moći da se nastavi i prekida se. Teriš te od 12 godina, kako te nije sti to pokazat meni? Pošto li moja godina ako ništa? Pa da, upravo sad si mnogo mator. Prosti, stani, čuti! Dođi! Samo! Skoli se odatle, skoli se odatle! Čuti! Želim si da se obratiš u kućanima. Da. Dobro večer, dragi prijatelji. Imam jednu... veoma tužnu vest za vas. Bolest koja je mene uhvatila u ovoj kući ovde je se ispostavila da je zarazljive prirode. Žao mi je što moram na ovaj način da vam saopštim, da vam kažem, ali verovatno svi koji su imali kontakt sa mnom postoji mogućnost da su i da imaju iste simptome kao ja. Desilo se nešto što je nisam ni sanjao da će se desiti. Ovaj koncept i projekt Veliki brat će nažalost biti otkazan. Žao mi je zbog svega što je se desilo. Nadam se da ćete mi oprostiti. Stvarno mi je jasno na koji način i kako je do svega ovoga došlo. Želeo bih svima koji su bili uz mene i stvarno se nadam da se ništa nije desilo. Nadam se da će svi oni koji su meni bili bliski u zadnjim danima, da će se ispostaviti da nije ništa. Nadam se da sve što je bilo, da ćemo ostati u lepom pamćenju i da veliki brat... Nažalost, neće moći da nastavi svoj program dalje. Žao mi je, Dragana, žao mi je što se sve ovako desilo, Taco. Ena, Marko, nadam se da ćete svoj život dalje moći nastaviti napolju i da ćemo se, ako sve bude u redu i ako se sve završi pozitivno, svi zajedno sresti i da će ovo sve što se sada dešava biti samo možda jedna uspomena koja ćemo se na ovaj ili na onaj način sećati. Dragi moji, želim vam puno sreće od mene. Ma on dolazi, bre. Ljud, šta je ovo? Šta je, bre? Maja, Niđo! Nikola! Ja, svi ste tu! Nikola! Da, ljudi, dolazi! Pa ja sam vam rekla! Ovo je... Ovo je Nikola! Ovo je Niđo! Nikola! Pa ja sam rekla da ste Nikola vratiti! Rekla se da ćete vratiti!
je prazno. A ko nas je provalio? Ja ste mi dobro bilo normalno, bre. Ja još Kenja. Super, mora. Žalika, evo. A gde je Sava? Halo, e! Čekaj, šta je Sava? Ja se smijem! Oni je uvijek! Šta imate, četiri dana? Ćao. Samo te spominjem, bre. Sava je u bolnici. Ljudi, nismo se kupali tri dana. Niđa mi je rekla. Eto, si ti rekla što? Pet. O, naravno, tu je samo Oni su nikad nisu Savu povjerovali, ništa? A? Savo loše je odgovorio. Pa loše, ja sam ga vidio, odmah se nasmio čovjek. Što je dobro povjerovio. Kako smo prljavi. Evo ga i Savica, evo ga i Savica. Ej, alo, dečko, pa nasmijete se. Dečko, pa li od nas, Ej, Savica. Znaš da se nasmijem. Ja uči da glumiš. Kad sam te uzveo do ispovedalice, ti si se i ovako se sve. Odmah sam te provalio. Ej, a ja sam još skenio. Što ste vam rekao? Da. Dragana, Dacko, Ema, Marko, živite sve živote, ono, sam zaraš. Ja sam super, dva dana plaćam koludu. Jo, mi cedite tamo. Izvini. E, ja mislio da je kraj. Aj, kuširaj se ovdje. Ja dva dana plačem ko idiot. Danas sam htjela ih psihologa tražiti. Da vidi, ja sam bolesna, ne...